Poštovani stanovnici Vranjske banje, dragi gosti, znam da ima mnogo gostiju u Vranjskoj banji. Drago mi je što sam danas ovde. Bila sam i na samom potpisivanju ugovora između Millennium tima i međunarodnog američkog brenda Marriott, pod kojim će biti ovi hoteli u kada je bilo potpisivanje ugovora u Beogradu i mnogo sam pričala tada o ovom projektu i od tada mi je želja da dođem i da vidim kako napreduju radovi, kako to ovde zaista izgleda. Davno sam bila u Vranjskoj banji, nisam bila skoro, ali sećam se iz moje je tada prve posete, još dosta puta sam bila ovde, da je ovo jedan od najlepših predela u Republici Srbiji, jedna od naših najlepših banja. Zato je ovaj projekat zaista od kapitalnog, strateškog značaja za turizam Republike Srbije. On je važan za Vranjsku banju, ali nije on važan samo za Vranjsku banju i za Vranje i za Pčinski okrug. On je važan za Srbiju. Ovo je kompleks kakav ćemo po prvi put imati u Srbiji. Mi nemamo ovakvu investiciju u sektoru turizma u Srbiji. On će nas staviti na evropsku mapu za turističke destinacije. On će nam otvoriti nova vrata, on će biti prekretnica za Srbiju kao turističku destinaciju. Dolazit će ovde drugi brendovi da vide sve ono što smo ovde napravili. Onda će videti koliko nam je zemlja lepa. Dolazit će i turisti velike platežne moći iz čitavog sveta. Onda će biti zainteresovani za druge naše banje, a imamo ih toliko lepe. Vapimo za investicijama u naš banjski turizam. Bila sam upravo u Trgovištu, znam koliko je tamo lepo. Znam koliko bi mogli da uradimo za Trgovište, za regionalni turizam, zato što je na 8 kilometara Republika Severna Makedonija. Ljudi koji žele da dolaze kod nas u Srbiju, da ovde provode svoje vikende, da ovde provode svoje odmore. Ali sve će to biti moguće zahvaljujući ovoj investiciji, koja, kao što kažem, će nas staviti na mapu banjskog turizma u Evropi. Ali ovo je banja koju posebno moramo da čuvamo. Ovo je naša kraljevska banja. Ovo je banja koja nije važna samo zbog prirodnih lepota, zbog ovih izvora, nego i zato što je ovde bila i kraljica Draga, bio kralj Petar. Kralj Petar je iz Vranjske banje krenuo u Prvi svetski rat. Istorijski moramo da vratimo ovo generacijama kojima dugujemo da čuvamo Srbiju i da dalje gradimo Srbiju. Dakle, ovo ima i mnogo širi značaj od samo istorijskog i kulturnog značaja za našu zemlju. I konačno, da kažem da mi je, srce mi plače kada vidim koliko je tu resursa mineralnih voda, toplih voda, odlazilo i odlazi svaki dan i tako svake nedelje i tako koliko godina i koliko decenija za nama. Nešto što Srbija ima, što nikada nije koristila ili je koristila samo mali deo toga i koristila je još u vreme kralja Petra, pa posle toga decenijima nije i razbacivala se kao da smo najbogatija zemlja na svetu i najbogatije zemlje na svetu. Ovo ne bi to tako radile. Neodgovorno. Ali promenilo se to vreme. I danas kada vidim da se ovoliko gradi u Vranjskoj banji i kada znam, a znam da ćemo 2023. godine biti ovde zajedno i da ćemo otvoriti ovakav hotel u Vranjskoj banji i da ćemo se staviti na mapu evropskih destinacija za banjski turizam. I da će neki naši preci gledati na nas i reći svaka čast, to je Srbija koju smo želeli, to je Srbija koju smo mi tada gradili, konačno se Srbija budi i vaskrsla je. E, to su neke stvari za koje živite i zbog kojih se bavite politikom. Tako da, presrećna sam danas, dolazit ću još mnogo puta da sakupim energiju ovde kada vidim koliko će se graditi i kako to napreduje. 2023. je tu, sutra. Brzo će doći i brzo će doći vreme kada ćemo mi
postaviti Vranjsku banju ili vratiti je tamo gde je bilo, gde je bilo mesto nekada. Jer Vranjska banja je bila poznata u Evropi, pa su je zaboravili. Mi ćemo sve na svetu podsjetiti na Vranjsku banju. Hvala još jednom i velika zaista zahvalnost i Millennium timu i partnerima iz Marriotta koji su prepoznali ovu investiciju. Ponosna sam i znam da će ne samo mladi ljudi ostajati ovde, već da će ljudi dolaziti da žive i da rade ovde i u Vranju i u Vranjskoj banji. Ogromna šansa za Vranje, ogromna šansa za Vranje. Dajte sada da vidimo, da razmišljamo o tome šta dodatno možemo da uradimo u Vranju, jer će biti potrebno da u Vranju imamo dodatne kapacitete i dodatne stvari koje možemo da pokažemo ljudima, dodatne sadržaje. Drago mi što smo otvorili pozorište koje je nastradalo u požaru 2012. godine. Da završavamo muzej. Otvorili smo 2019. ponovo i renoviranu kuću Bore Stankovića. Te stvari moramo da gradimo, jačamo, jer će te stvari biti važne za goste koji dolaze ovde. Hvala još jednom i guramo dalje. Država će biti ovde da podrži ovaj projekat na svaki mogući način. Kao što ste čuli, dakle, gradi se i petlja kako bi se lakše dolazilo do Vranjske banje sa autoputa, ali sve ostalo što možemo da uradimo u saradnji naravno sa lokalnom samoupravom i sa gradom Vranjem i sa gradskom opštinom Vranjska banja u smislu sređivanja zelenila, sređivanja infrastrukture na šetalištima, infrastrukturno, kanalizacija, vodosnabdevanje, grejanje smo već krenuli uz podršku, odnosno Vranje je krenulo uz podršku Ministarstva zaštitu životne sredine da konačno iskoristimo i ovu toplu vodu i za grejanje domaćinstava ovde i za sve ono što je potrebno i što postoji ovde. Dakle, to se već radi. Radimo sve paralelno da 2023. godine, rekla bih, sve bude cakum pakum i da ljudi kada dođu mogu da vide šta je danas Srbije. Kad kažem da je promenjena, dakle, zaista ovaj projekat sam menja čitavu perspektivu Vranja. Zamislite koliko će porasti vrednost nekretnina ovde, zemlje ovde, pa i u samom gradu Vranju. Koliko će ljudi koji su iz Vranja i Vranjske banje samim tim biti bogati? Pa to će zlata vredeti ovde. Zlata će vredeti ovde. Svako ko ima bilo kakvu zemlju, kuću, bilo kakvu imovinu, će biti realno bogata osoba, bogat čovek. Kada pričamo o budžetu grada Vranja ili gradske opštine Vranjska banja, samo od plata zaposlenih koji ide u punjenje budžeta, zamislite, porez na imovinu je 100% lokalni prihod, 100% prihod lokalne samouprave. Zamislite porez na imovinu od samo ovog jednog hotela. Pa to će biti dupli budžet grada Vranja, verovatno. I zamislite onda šta će grad Vranja ili Vranjska banja moći da ulože, dodatno urade za svoje građane, za svoje stanovnike. Od komunalne infrastrukture, komunalnog opremanja, izgradnje dodatnih saobraćajnica, opravka svih lokalnih puteva, svih gradskih saobraćajnica, ulaganje u dodatne sadržaje kulture, ulaganje u dodatne sportske sadržaje. Sve ostalo, socijalna pomoć, socijalna podrška građanima. Dakle, zamislite, od ova koliko će tu biti, 3 hotela, ukupno spa centar od 7000 kvadrata, koji je to porez na imovinu? A sav taj novac ide u budžet Vranja i Vranjske banje. To je zaista, pa to je drugi grad. To je potpuno nešto što nikada ovde nije bilo. Ovo je prekretnica, zato sam toliko uzbuđena i zato mi je toliko drago i zato sam želela da dođem i zato toliko branim ovaj projekat od svih napada i svih laži. Dakle, meni je neverovatno, neverovatno, ljudski ne mogu da razumem kako neko može da napadne ovaj projekat. Kako neko može da napadne ovaj projekat? Samo se prošetajte, pogledajte šta je od rimskog vremena tu sve ostalo. Šta su nam Rimljani ostavili, šta nam je posle kralj Petar ostavio.
a da ništa posle nije moglo da se ulaže, da je sve propadalo i svaki dan propada. I dovedete investitora koji gradi sve ovo i onda vam neko kaže, mi ćemo, kad mi dođemo na vlast, mi ćemo sve da srušimo. Pa to je nenormalno. Dakle, mi imamo konačno projekat koji će čitav okrug promeniti i staviti Srbiju na evropsku destinaciju, ali u smislu infrastrukture, šta će ovo sve otvoriti za Vranje, ne znam, jedva čekam da vidim, ali još mnogo treba da radimo do tada i mi da kao što je ova prethodna novinarka pitala, da obezbedimo da zaista sve ostalo ide i da bude jednakog kvaliteta kao što su ovi hotelski kompleksi, jer onda smo mi dobili za Srbiju nešto što nikada do sada Srbija nije imala.